prijatelji, zdravo! Postavit ću vam jedno pitanje odmah na početku. Kada ne biste ažurirali programe u svom računaru ili u svom telefonu, šta mislite kako bi oni radili? Da li bi to bili uređaji koji rade brzo, precizno i koji vam dobro služe, ili bi tu bilo problema? Odgovor znamo i vi i ja. Zašto to pominjem na početku ovog videa? Zato što tema kojom se danas bavimo, a to su uverenja, zapravo funkcionišu na sličan način kao programi u našim mobilnim i generalno elektronskim uređajima. Dakle, nisu vidni, ali su tu i sve vreme rade za nas nešto dobro ili loše. U nekom trenutku radili su najbolje što su znali, dakle, bilo je to tada inovativno i dobro, ali kako vreme prolazi, javlja se potreba za nekim menjanjem, za prosto adaptiranjem, za podržavajućim programom za nas koji je najbolji. Naša uverenja po kojima funkcionišemo, koja su deo našeg bića, našeg mentala, naše podsvesti, kako god da to nazovete, tu su, pa su tu. Problem nastane onda kada toga nismo svesni i kada funkcionišemo nekako na pamet, na autopilotu, nesvesni toga da je mnogo toga do nas. Da mnogo toga možda nije bilo do nas nekada, ali da sada možemo vidjeti kako osvestimo i promenimo status u onaj koji je nama prijemčiv. Šta su to uverenja? Šta zapravo uverenja jesu? Uverenja su sve one misli, sve one ideje, sve one vrednosti o kojima smo pričali u prethodnim videima, koje smo stavili u pogon. Često nesvesno i mnoga od tih uverenja, možda pa i 70-80% tih uverenja, mi smo usvojili dok smo bili malena dečica. Tada smo bukvalno bez filtera, bez ikakve mogućnosti da promislimo, da izracionalizujemo bilo šta, usvajali neke obrasce ponašanja, obrasce razmišljanja, obrasce funkcionisanja od svojih najbližih, od svojih roditelja, od svojih baka i deka, kasnije od svojih učitelja, možda iz nekih životnih okolnosti koje nam nisu bile uvek naklonjene, pa smo napravili često i karte. Uverenja su tu najčešće da nam služe, ali na koji način? Ukoliko ih nismo svesni, ona budu tu da nas zaštiti od mnogo toga. Od nekih nepoželjnih iskustava, od nekih ponovljenih grešaka i tako dalje. Međutim, ukoliko smo svesno pristupili analiziranju toga kako naš um funkcioniše, kako nas navodi i vodi kroz život, mogli bismo da se iznenadimo. Zaista bismo mogli da se iznenadimo. Nekada funkcionišemo na osnovu programa koji smo pokupili u 5. godini života. A ja recimo sad imam 35. Neko mi nekada rekao da možda niste sposobni za nešto. I hajde opet kroz primjer, pa je tako nekako možda jednostavnije. Ja ću vam dati svoj primjer iz detinjstva. Bila sam spretna u mnogo čemu, ali nisam bila spretna u fizičkim aktivnostima. Bar ne u onim koje je školski sistem propisivao. I kao neko koji je imao izuzetno dobre ocene, jako sam iznenadila svoju porodicu kad sam se vratila sa jednog časa fizičkog sa 3 iz odbojke. I moji roditelji su želeli da me podrže pa da vežbaju sa mnom. I kada su vidjeli kako ja nemam pojma da udarim tu loptu i kako svašta nešto, komentarisali su kako je dobro da nisam dobila jedinicu i kako je ovo 3 fenomenalna i nekako kroz šalu iz namere da preokrenu situaciju, da to bude onako zanimljivo, da spuste tenziju i tako dalje. Verovatno iz najbolje namere nazvali su me Anče Smotanče. Banalno i smešno, kako god, ali ja godinama posle toga nisam ni pomišljala da oni možda nisu u pravu, da to možda nije bila oblast za mene, da to nije bio sport koji mi prosto leži. I godinama se nisam bavila sportom, nije mi ni na um palo da bih ja mogla da se bavim bilo čime. Naravno, odrastala sam i sazrevala i radila na sebi. U nekom momentu došao je na red preispitivanje tih uverenja koje sam do tada imala. I onda sam shvatila da prosto
to možda i nije tačno. Uzela sam to samo kao mogućnost, hajde da ispitamo. Krenula sam na trčanje, krenula sam na ples, krenula sam na fitness, krenula sam na zumbu kasnije, krenula sam čak i na kapueru koja je za mene bila nekad neshvatljivo jer prosto smatrala sam da nisam sposobna da uradim ni kolut napred, a kamoli nešto drugo. A zamislite moje iznenađenje svih ljudi oko mene kada su shvatili kao i ja da ja to itekako mogu. Uverenje koje sam ja izgradila da bih se zaštitila od neuspeha i od tog neprijatnog osjećaja da će neko da mi se možda nasmeje u lice ili da ću da se obrukam negde, jeste bilo da nisam dovoljno dobra za sport. I nisam ni pokušavala. Dakle, imala sam fantastično uverenje koje me štiti od neuspeha i od pravljenja grešaka, ali zapravo u životu mnogo toga zavisi od toga koliko ćemo grešaka napraviti i koliko ćemo puta pokušati. Ovo je onako plastičan primjer. Kada radim sa klijentima, veoma često, posebno ako su žene u pitanju, uverenja koja su, ona koja više nisu korisna, koja su nepodržavajuća, budu ja nisam dovoljno, pa 3 tačke. Šta god, nisam dovoljno dobra, nisam dovoljno vredna, nisam dovoljno pametna, ja ne zaslužujem uspeh, ja se bojim uspeha, ja nikada neću moći, ja nikada nisam mogla, pa neću nikada ni uraditi. Dakle, sve one stvari koje sadrže u sebi neke od ovih reči, koje su onako totalno opšte, nikada, ništa, ni u ludilu, ja uvek grešim, ja uvek izaberem pogrešnog partnera, to se dešava često, pa prosto sve misli koje mnogo puta mislimo privlače misli sličnog kvaliteta, slične vibracije, to je čista kvantna fizika, ne pričamo o nekim metafizikama, i naravno takvi ljudi i privučemo. Mene nikada ne poštuju, na primjer, i tako se to i dešava, prosto takvi ljudi i srećemo. Sad, toga najčešće nismo svesni, to smo zaključili. Zamislite sad trenutak gde vi se sednete sami sa sobom, odete, porazgovarate sa nekim ili uradite vežbu koju ćete pronaći posle ovog videa i zaista se posvetite tome izvesno vreme i onda shvatite da imate uverenja po kojima funkcionišete decenijama koja vas zapravo sputavaju, koje vam nikako ne koriste, koja ne koriste vašem roditeljstvu, koja ne koriste vašem fizičkom izgledu, koja ne koriste nikome, osim možda vašem egu da vas negdje zaštiti od grešaka ili nekih neuspeha. Pa zamislite sada taj trenutak u kome odlučite da to uverenje zamenite nekim korisnim. Glavna caka ovdje jeste da to izađe na videlo, jer onog trenutka kada smo shvatili koje je to uverenje koje nas koči, uradili smo možda 80% posla, možda i više. Tada nam samo preostaje da sad kada je na nivou svesnog izaberemo šta nam je zanimljivije, šta nam je produktivnije, šta nam se više sviđa, u čemu se osjećamo bolje. I da počnemo naravno da preduzimamo akcije kroz sve ono što radimo svojim pokretom, svojim tijelom, svojim angažovanjem, svojim mislima, svojim emocijama. Zamislite kakav bi pristup bio, na primjer poslu, ukoliko biste imali uverenje ja uživam u svom poslu. Ja uvijek dajem svoj maksimum koji god posao da sada trenutno obavljam. Ja se stalno razvijam. Ja želim da učim. Recimo, moje duboko uverenje je ja obožavam ljude. Ja im se divim, ja ih obožavam, prosto volim ih. Volim sve nas kao ljudsku vrstu koja je fantastična. I ja ljudima pristupam sa tim stavom. Kada ja nekom pristupim sa tim stavom, šta mislite, koliko njih će da mi odgovori povratno na neki neadekvatan, loš način, nepristojan, grub? Pa vrlo malo. Ako se to i dogodi, ja obično znam da su oni imali neki loš dan, pa gledam da ublažim čak i to. Automatski veze funkcionišu bolje, automatski mi odnos sa decom bude bolji, automatski mi posao ide bolje, automatski ne postoji oblast koju neću da dodam kvalitet tih misli i da podignem na viši nivo.
Zamislite kada biste pristupili sebi sa verom, dubokom verom u sebe da vi to možete. Šta god da možete. Sjetite se na trenutak ona 2 videa Mirinog i mog kada smo pričali o vrednostima. Uverenje su negdje vrednosti stavljene u pogon, stavljene u akciju. Dakle, osvijestili ste neke najviše svoje vrednosti, recimo porodicu. Vaše uverenje je porodica je na prvom mestu. I tu ne postoji stvar koja će vama da skrene pažnju kada to svesno imate na umu, pred očima, u svom sistemu. Neće se pojaviti nikakva obaveza koja nije prioritetna, koja će vas skrenuti sa tog puta. Zamislite kada bi vaše uverenje bilo, pa ja mogu sve što poželim. Uložit ću sav potreban trud koji je neophodan i mogu da pokušam što god mi padne na pamet. Zamislite život vas i vašeg najbližeg okruženja ukoliko smatrate da je ovo mesto na kom ste sada prelepo mesto za život. Zamislite koliko bi vam teže bilo kada biste se vodili uverenjem da je život borba i da ste u toj borbi često gubitnik. I to ide na nesvesnom nivou. A zamislite kada biste to otkrili i odlučili da razmišljate o sebi u kontekstu nekoga ko pobeđuje, ko je do sada napravio mnogo uspjeha, ko je svašta nešto lijepo učinio za sebe i za druge. Neću vam previše dužiti, zato što je ovo tema koja može da se razradi na mnogo načina, koja može da se proradi na kroz 1000 vežbica, kroz razgovore, kroz neka unutrašnja prosto razmišljanja o svemu. Zapazite svoje misli kada, recimo, dođe moment za primanje neke isplate. Samo vam je to predlog. Zapazite da li vas to raduje, da li ste već unaprijed neraspoloženi jer će sve odmah otići drugome u džep. Da li, recimo, kažu često uzrečica presipam iz šupljeg u prazno. Šta mislite kako će novčanik biti u životu ako se vodite tim unutrašnjim osjećajem, mislima, uverenjima? I zapišite. Pa ćemo onda zajedno moći da možda proradimo mnogo toga i da promenimo neke stvari. Za vas sam pripremila jedan upitnik koji možete prosto da proradite. Treba će vam 10 minuta vremena, ne više. Ja verujem da zaslužujete tih 10 minuta vremena u svom životu. Da bi vam narednih 10, 50, 110 godina bilo mnogo kvalitetnije nego što je sada. Prođite, proradite i pročitajte pažljivo rezultate da biste uočili koje je to uverenje na kojem biste prvo trebalo da poradite kako biste podstakli promjene u sebi i u svom okruženju. Veliki zagrljaj svima!